Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani ministre sa saradnicima, podneo sam amandman na član 8 predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja. Ovaj, kao i sve druge zakone iz oblasti prosvete, radila je uska grupa ljudi iz okruženja ministra prosvete. Problem je što su to ljudi koji su pre svega psiholozi i pedagozi i što se prepisuje loša rešenja iz evropskog zakonodavstva. Praksa je pokazala da su takva rešenja totalno neprimenljiva na naš obrazovni sistem. I dalje se forsiraju beskonačni seminari iza koje po pravilu stoje razne nevladine organizacije. Ovi seminari pokazali su se kao totalni promašaj jer nisu dali nikakve efekte u poboljšanju nastavnog procesa. Što je najgore, seminare drže mnogi ljudi koji nikada nisu nosili dnevnik ili su to radili veoma kratko i to nekada davno. Stalno se priča o nekakvoj decentralizaciji i većoj slobodi u ovoj oblasti, a u praksi je upravo obrnuto. Ministar utvrđuje gotovo sve, počevši od nastavnih planova i programa pa do izbora direktora. Dakle, imamo konstantnu situaciju gde se jedan loš zakon zamenjuje drugim, po pravilu još lošim zakonom. Poslanička grupa Srpske radikalne stranke neće glasati ovaj zakon. Zahvaljujem.